Gdje ste, Ževčaci? Ja u Hednu imam preko neka matka. Pozdrav. Sad mi je u usput rekao, nisam imao da taj broj nemam. Ćao. S kim dođe? Ja. Jes. A eto još 3 minuta. Ovo je mes, kanama riba. Snimio. Sam Brusnica. Restoran je prvi, ima još 2. I šta je? Nije neko da testiraju. Kako je?